Prema tome, situacija jeste katastrofalna u Beogradu. Ona polako i sigurno postaje vanredna praktično u celoj Srbiji. Ona iz lokala, iz okruga u okrug postaje vanredna. Jasno je da se, mislim, posebno je opet se izdvojio se Novi Sad. Kragujevac, Kraljevo, pa sad i Niš opet. Prema tome, situacija u najmanju ruku vanredna, a povremeno negde i katastrofalna. To je nešto što će, nažalost, potrajati. Mi ne vidimo za sada ni jedan znak, kad gledamo ukupno Srbiju, osim ovog u Beogradu, koji ukazuje da će to da se ozbiljno zaustavi, bar na tom visokom nivou. Mi, znači, jednostavno imali smo povećanje sa 6.840 na preko 7.500 u jednom danu, to je 10 i više od 10% povećanja dnevno.